najmagičnije, najzanimljivije, najatraktivnije ili kako god. Međutim, na ovim temama se sigurno ne treba govoriti na senzacionalistički način, već isključivo kako bi javnost bila upoznata o tome kakvi ljudi haraju ovim. Ovo emisiju gledaju pameti ljudi, pošteni ljudi, ali gledaju ljudi malo poremeće. I evo, poruke koje dobijamo od jutra. Nećete verovati, ali puna je Srbija raznih manijaka. Jeste. I sad, evo, mogu i da, nemoj da se ljutiš, ti jesi dete, šta razni ljudi razmišljaju, šta bi priželjkivali. I evo, kaže, šta kruna nosi ispod suknje? Evo, to traže razni manijaci u Srbiji. Da ih naučim šta se nosi ispod suknje? Da, aj im pokažem. Pa dobro, evo samo da... Evo, malo sklonite grafiku da se vidi dobro. Ako je na zahtev gledalaca, šta ću? A molim vas, skinite i ovu grafiku. Skinite grafiku da se vidi dobro. Kruno, šta nosiš? Ti ništa ne kriješ. Ja nemam. Ja, za razliku od nekih, ja zaista nemam šta da krijem. Tako je. Na zahtev gledalaca... Nosi pantalon. Jeste stvarno misli da se ispod ove suknje krije nešto što vi do sad niste videli? A sa druge strane, da li znate na kom ste kanalu? Ako ne znate, proverite ovaj jutarnji program televizije Happy, a mi upravo nastavljamo dalje. Hoćemo u Ameriku. Hoćemo, ja već čekam ulogu u hollywoodskom filmu. Pa ovo smo uradili, ovo je casting za Ameriku, je li tako? Volontiram iz čiste ljubavi prema kameri, prema našim sagovornicima, temama i ovom poslu. Ali dobro, šta će biti u mojoj karijeri? Čekaj, ovo je uvod za uključenje u Ameriku, je li tako? Neka, jeste.